Znate ono kada neplanirano odete na izlet i onda se desi baš super iskustvo? Tako se i nama jednog letnjeg dana u avgustu desilo da smo otišli na vožnju brodom po Đerdapskoj klisuri gde smo videli Trajanovu tablu i slušali priče o tome kako je ona nastala i razne pojedinosti o Đerdapskoj klisuri, o velikom i malom kazanu, o decibelu i kako su klesali decibela 90. godina prošlog veka. I sve to smo radili na Trinity brodu gde je karta 1800 dinara po osobi ako ide vas nekoliko. U slučaju da želite da dođete da posetite istočnu Srbiju, ovo putovanje, odnosno ovaj izlet koji traje nekih 45 minuta do sat vremena je zapravo vezan i nadam se da ćete imati priliku da uživate u zalasku sunca na Dunavu i na plaži u Tekiji koja je hidden gem istočne Srbije.